Znate to da je fazon? Može vice, ja bez veze. Može! Čekaj da se setim. Ako je bez veze. Kod doktora, baba sedi, puna čekaonica, ludilo totalno. I da prolazi mladi doktor ovako, prolazi pored bake i pogleda, ona je nosi onaj ceger, znaš, drži u krilu i kaže: doktore, imam pečenje. Kažajte mi, kaj li pustit ćemo staru baku da uđe preko reda. Pa kaže, pa da čujemo kako pečenje, vi to ima. Kaže, znate, doktore, mnogo me peče kad pišam. Ja sam to probao pa su mi izbacili za ambulante. Ne znam da li je baba bila baš toliko lepša od mene.